Bezbrojne planete na nebu su kao ogromni klikeri. Ovaj crveni kliker podsjeća na našu najbližu planetu Mars. Možda se baš zbog toga mnogo dece i mnogo ljudi na našoj velikoj okrugloj planeti Zemlji igra klikerima. Ovo je drvo ispred koga smo mi iz osnovne škole Slobodan Princip Seljo igrali klikere. Obično su to bili Sale, Bokac, Goki, Šif Miller, Vasa i ja. Kako kad, uleteli bi i drugi, ali nije bilo bitno više ni ko su ni šta su. Postojali su jedno 4-5 vrsta klikera sa kojima smo igrali. Najomiljeniji su bili mali staklenci, mada je bilo i džombi, to vam je recimo ovo čudovište ovde. Zatim gvozdenac, zatim ovaj mali od keramike, ne sećam se ni kako smo ih zvali. I bili su takozvani Francuzi, to su oni najšareniji, pošto su ovi naši uvijek imali 1 do 2 šare, a Francuzi su bili čudo, mislim. Sve moguće dugine boje, sa svim mogućim prelivanjima. Ali uvijek je postavio jedan problem, a to je kako izbeći Kemala. Naime, kad god bi igrali klikere, dolazio bi Kemal koji bi sa najsavršenijim osmehom na svetu, kao da je to nešto potpuno normalno, uzimao klikere. Pošto je on bio 3 godine stariji i nismo mogli baš mnogo da se širimo, da kažemo nastavnicima nije vredelo zato što je Kemal bio jednostavno svet za sebe, a roditelji nije zanimalo zato što bi oni uvek dali kintu da se kupe drugi klikeri, ali nije bio problem u tome, kako god mi kupovali, on bi uvek dolazio i uzimao. Kada sam imao 4 godine, po prvi put sam počeo da igram klikera i to sa svojim vršnjacima ili često sa drugovima koji su bili dosta stariji od mene. Svoje klikere smo pravili sami od blata ili smo pronalazili negde u nekom kugličnom ležaju neke gvozdence. Uglavnom vladali su klikeri od blata, a pošto je to bilo u godinama odmah iza Drugog svetskog rata, niko skoro nije imao staklene klikere. Ja sam svoj prvi stakleni kliker dobio tako što je moj otac bio u zarobljeništvu i pošto nije imao strpljenje da čeka da ga puste iz karantina iz Austrije kada su zarobljenici bili oslobođeni, on je sa par drugova pobegao iz logora i krenuo je putem Jugoslavije sam i u jednoj trafici je na stanici železničkoj pronašao staklene klikere. On je to doneo i ja sam bio jedan od retkih u našoj ulici koji su imali staklene klikere. Bilo je međutim i klikera koje smo zvali mačje oko. Njih smo vadili tako što bismo razbili staklo, zadnje stop svetlo na američkom džipu i onda bi tu ispala 2-3 mačja oka i ti klikeri su isto tako bili dosta retki, čak i danas ih ima vrlo malo zato što se baš na takvim mestima nalaze, naravno oni su neophodni za ta stop svetla. Kad sam bio mali, tako kao vi, igrao sam klikera dosta. To mi je bilo najomiljenija igra.
imali smo 3 vrste igre s klikerima. Imali smo na okiš, to je jedan ovako četvorougao, u sredini je rupa, normalno se izvadi, duškaš se, to se tako zvalo, duškaš se sa crte i onda ko bliže rupi, on prvi počinje. Igra se sa linije tog okiša, tog četvorouga. I normalno, ko koga pogodi, taj se piška, ispada iz igre, to se tako zvalo. Druga vrsta igre s klikerima bila na trougao. Oko te iste rupe se napravi trougao i stave se 3 klikera na svaki onaj ćošak od trougla i onda se gađaju. Ko pogodi taj kliker, fulja ga, uzme ga. To se tako zvalo u fulju. Znači imali smo i običnu igru klikera, to je znači ono kad se bacaš, duškaš se sa linije, uguraš kliker u rupu i onda ganjaš one tvoje suparnike, tvoje drugare s klikerima. Tako. I onda ga isteraš ga iz igre, normalno kad ga pogodiš, i on se piška. Svi pravi klikeraši koriste žargon iz kraja iz koga su došli. Tako i mi, momci sa Voždovca, koristimo svoje reči. Sad ćemo ja, Nebojša i moj drug Marko da vam demonstriramo nekoliko varijanti igranja klikera. A on će da iskopa rupu na specifičan način, a ja ću napraviti okiš. To je prva reč koja se koristi. To je u stvari okruženi prostor, znači teren. Linija koja ograničava teren. Ajde, Marko. Sad ovdje imam jedan veliki kliker. Stavljam ga ovdje. On se zove džomba. Moram dobro da ga utabam da bi napravio ležište. Postoje čitav repertoar najneverovatnijih izraza koje niste mogli da čujete nigde u životu osim dok igrate klikere. Kao na primer duljio si, džidaš, u okišu si, 1000 takvih najnenormalnijih reči koje nisam mogao da spojim ni sa kakvim normalnim korenom, ali svi su se ponašali kao da savršeno znaju o čemu se tu zapravo radi. Ovdje, recimo, mi odabiramo od okiša nekoliko koraka, znači od startne pozicije i počinjemo da bacamo. Pravilo je u tome da se kliker prvo ubaci u rupu i onda se gađa protivnika u kliker. Znači prvo moramo da se overimo na neki način. Rupu zovemo roša, tako smo zvali u kraju. I koristimo obične klikere. Znači, razne. Male ovake. Dogovorimo se prethodno u koje klikere igramo. Može to da bude porciš ili porculanac, znači to je druga reč, porciš. Može to da bude vodenac, znači kliker koji... Ili rezanac, ovako koji što ima unutra ove talase. Pera, da je talase. Evo ovo je pravi rezanac. Kupovali smo klikere, prvo teško je bilo doći do njih. Donosili su iz inostranstva, tako ko je putovao u Italiju. Poslije se pojavili kod nas u samouslugama. Pa su bili klikeri gvozdenci, pa mermerci, pa plastični, pa stakleni. Pa onda stakleni su bili punjenci, pa jednoperci, pa dvoperci, pa troperci. I tako koliko ima onih perića unutra u onom staklu. Tako, ja sam najviše volio staklene klikere. Ovi gvozdenci su bili mnogo teški, a i mermerci bili veliki pa ne možeš da ih držiš u ruci. Gvozdenci su se pravili od nekih leževa tamo iz industrije, a mermerci od mermera, ali nemam pojma ko ih je pravio, pravo da vam kažem. Najvrednija stvar kod svih klikeraša je kliker koji se zove srećka. To ne mora da bude neki poseban kliker. Bitno je da on najbolje leži u ruci i da s njim, da ne klizi preko noktiju. Srećku bi pravili tako što bi uzeli jedan običan kliker, znači jedan običan kliker koji je skroz ceo, znači gladak, stavili ga na beton, stavili nogu preko njega i onda ga jednostavno onako gulili dok ne postane skroz hrapav, kao što je ovaj ovdje. Sad ću da vam pokažem. Znači ovako. Kad bi posle dužeg vremena kliker postao ovako skroz ishaban, umutali bi ga u fatu, odnosno vatu, stavili malo alkohola ili već kreme neke mamine i zapalili. Ne znam, mislili smo da je to neka posebna magija s kojom bi ostvarili najbolje rezultate u klikerima. Ajde da počnemo da igramo. Ajde, znači prvo moramo da ubacimo u rupu. Ko je bliži rupi, taj ima pravo posle da igra prvi.
Evo, ja sam bliži. Eto, malo je ruka krenula, ojačala je malo. Eto, Srda je bliži. Postojalo je pravilo da mogu da ga tuširam, odnosno da ga pogodim. Znači, tuš je pogodak, kad kliker pogodi drugi kliker. Da mogu da ga tuširam. Srda, dodaj mi tu granu, treba će mi. Za sljedeći izraz. Ako imamo neku smetnju prilikom gađanja, onda se reklo moja renta. Moja renta znači da mogu da sklonim bilo kakav predmet koji mi smeta. Isto postoji izraz ako je kliker bliži nego rupa, da kažem ima tuša pre rupe. Znači mogu prvo da pogodim kliker pa posle da se overim. Nemoj da džidaš. Da nemoj da džidaš, znači ono, krade malo, to je džidanje. Promašio sam. I otišao sam van okiša. Sad Srda može da pogodi rupu. Malo si... Da, to je. Malo je rupu stavio malu. Polako Srda. Malo smo nervozni. Tako je to prvi put. Tako je to, da. Posle 10 godina, eto, ispalo je. Menjam pravac. Još malo, ajde, Srdo. Lego je, i sad se on ofirao, sad može mene da gađa. Eto, gotovo. Ja sam izgubio kliker, dajem njemu jedan. Sljedeća igra koju ćemo objasniti zove se tropa ili copa. Ili troka. Ona se radi tako što moramo da napravimo novi teren. Kod klikera je vrlo zanimljivo to što od najranijeg detinjstva uz pomoć klikera učimo šta je to sport. Klikeri su sport u pravom smislu te reči zbog toga što imaju sve elemente sporta. Treba pre svega kada igraš klikere da se naučiš onome što se zove sportsko ponašanje, da se ne ljutiš kada gubiš, da se ne hvališ ako dobijaš i time ponižavaš protivnika. Zatim, kada se igra po grupama, onda postoji ono što se zove taktika. Vrlo često se dešava da u jednoj ekipi bude samo jedan dobar igrač, a u drugoj ekipi čak bude 3 igrača pa da onaj uspe da ih pobedi. Kao mali ja sam igrao klikere i između klikera i fudbala ja sam našao jednu vezu koja mi je mnogo pomogla u daljoj fudbalskoj karijeri. Pa ja mislim da klikeri bude maštu kod dece i da sva deca treba da se bave klikerima i ja u klikerima ne vidim ništa štetno. Kakva je veza između klikera i košarke? Pa sjećam se da sam od malena voleo da igram klikere. Doduše, više sam se bavio košarkom i fudbalom, ali to je verovatno prva igra u kojoj onako nešto dragocene gubiš. Ako izgubiš, gubiš kliker 2, 3. Sjećam se da jednom sam baš kod kuće igrao sa svojim prijateljima klikere i znam da mi je tada odneo 15 klikera. I od tada sam stvarno zamrzao da gubim. I to je verovatno isto neka veza sa košarkom. Ne voliš da gubiš, pogotovo ne voliš da gubiš kod kuće. Ne volim da gubim u Pioniru. Mislim da je vrhunac moje klikeraške karijere bio na kraju 8. razreda, to jest pošto sam završio osnovnu školu. Tog leta sam kao jedan bezobrazni čupovac završio u Francuskoj, u izvesnom francuskom selu. I ono što je najbolje što se dogodilo, to je da sam na njihov nacionalni praznik, 14. juli kada sam stigao, istog dana odrao Francuze u bočenju. To za mene nije bilo ništa novo, zato što su bočenje u stvari bili neka krupna varijanta klikera i to što su mi odgovarali, zašto nisam morao da se mučim, da budem baš toliko precizan. I to je bilo pravo čudo da sam tada u Francuskoj Francuze odrao u njihovom nacionalnom sportu i to njima, ja mislim, ni do dana današnjeg nije jasno, ako se uopšte toga i sećaju. Ja sam inače najviše volao da igram na copu, odnosno na troku. Ta igra meni uvek bila zanimljivija zato što se ulagalo više klikera, više si mogao da izgubiš, a mogao si više da dobiješ. Na rupu si, kad si igrao na rupu, mogao si da dobiješ jedan jedini kliker, eventualno 2.
Igrao se tako što se, recimo, na zemlji napravi jedan trougao. Ovo je malo tvrda zemlja. I tu se onda ulože klikeri. Stavljaju se po ivici, odnosno na ćoškove, i jedan na sredini. Marko, daj mi dva tvoja. Eto tako. Onda odredimo otprilike s koje daljine ćemo da gađamo. Recimo odavde. Dođi. I ko je najbliži troki, odnosno copi, ili ko tušira kliker prvi, taj može da igra naredni potez prvi. Evo, recimo, ja gađam sad. Da budem što bliži. Odlično. Bolji sam. Jako si ti tuširao. Kliker se vraća nazad. I ja sa mojim klikerom gađam ostale. I vidite, sad sam se ucopao, takozvani izraz ucopati se, znači kliker kojim se igra, ako ostane u krugu, odnosno u tom trouglu, ja gubim sve klikere. Vidite, to je jedna od varijanti te igre. Znači, Marko uzima sve klikere. Sljedeća kombinacija je, recimo, da sam ja pogodio jedan kliker, onda bi ga uzeo. Pa pogodio, recimo, sljedeći sve, dotle ne poskidam sve klikere. Ako bi slučajno pogodio jedan kliker i moj kliker otišao negdje drugdje, Srda, odnosno Marko, sa svojim klikerom, ako bi pogodio moj, ja bi morao da vratim taj kliker. Tako se igra dok se ne poskidaju svi sa troki. Znači, teško je ovo razumjeti. Teško je ovo malo razumjeti, jako komplikovano. Sve igre bez rupe nisu popularne. On je najviše odigra na rupu i on na copu. Da. Najvažnija stvar je bila ta što su najveće mozgove među nama zvali klikeraši. Znači, ako se razumeš u nešto, ti si klikeraš, znači imaš klikere u glavi, tako da su i najveći majstori u klikerima u stvari bili oni koji imaju klikere u glavi. Tako da je svima stalo da se u klikerima nametnu da bi bili klikeraši, naravno. Postoji puno ljudi koji imaju velike količine klikera, ali se sa njima praktično nikada ne igraju. Upoznao sam jednog Amerikanca koji, međutim, ne samo da voli da igra klikere, još i dan danas, iako ima 65 godina, nego važi i za možda najvećeg kolekcionara klikera na svetu. On ima zbirku od 300.000 klikera. To je gospodin Bertrand Cohen, koji živi u Bostonu i koji među svojim klikerima ima i takve klikere kao što su dva izraelska klikera stara preko 2000 godina. Gospodin Bertrand Cohen je malo smanjio svoju kolekciju od 300.000 klikera tako što mi je poslao 20-ak svojih klikera, a on u svojoj kući ima toliko klikera da su mu ceo podrum i prvi sprat njegove kuće prosto preplavljeni klikerima. Tako da mora uvek dobro da pazi gde stavlja nogu, jer ako stane na neki kliker, naravno može mu se desiti nešto vrlo neprijatno. Ne znam kako vi danas, vidim, malo igrate klikere. Klikeri su lepa igra. Deca se zabavljaju lepo, bar ja kad sam bio mali. Lepo smo se zabavljali. Jedino šteto koju s klikerom možda napraviš, to ti je uvek ti prljave ruke i kolena, zato što klečiš i uvek si rukama dole. To me najviše majka grdila zbog toga, zato što dođe sad prljav kući. Inače, ovako je bilo interesantno. Jedan dan osvojiš dosta, puniti džepovi klikera. Drugi dan te ofuljaju i dođeš kući tužan, pa onda mama mora da da neku kintu da idem da kupim klikere.
Dan kada sam donao kući najviše klikera nije bio dan kada sam najbolje igrao. Tog dana majka mi je kupila kiker cipele, to su jedne posebne cipele koje imaju rupu na peti, tako da sam ja smislio fazon da zaradim najviše klikera. Uzeo sam malo ilovače ili gline i stavio tu rupu i šetao se tako kad klinci igraju klikere. I kako zgazite kliker, on vam ostane u toj rupi, dakle smeškajući se, odaljite se, smešeći se, odaljite se i donesete onako kući brdo klikera. Imali smo i posebnu opremu, posebna po znacima navoda, pošto to je u stvari oprema naših majki. One su se jednog dana dosetile da prestanemo da uništavamo farmerke, pošto su sve farmerke bile pune zakrpa. One su u stvari napravile kožne zakrpe i zašile. Tako da smo imali posebne pantalone za klikere. Ja bih se sad nadovezao njegovu priču. Ono što je on radio, to se kod nas u društvu zvalo lopovi. Takvi klikeraši nisu bili dobri klikeraši. Dobri klikeraši su bili oni koji su donosili kući puno klikera osvojenih ovako. Što znači on se cenio u društvu, uvek je bio onaj koji je donosio po 10 klikera, krenuo sa jednim ili dva u park. On se cenio kao majstor, kao veliki čovek. Ne znam, eto. I onda će da poraste ko Marko, neće da bude kao ja kad poraste. Da, vidite. Igrajte klikere, deco, to je bolje od kompjutera, zdravije je, izađete na ulicu, skupite se sa drugovima. I obavezno igrajte na ropu. Na ropu, da. Na copu, bolje na copu. Na troku. Na troku. Ropu. Ropu. Cop. Cop. Troku. Na igri. Igri. E sad ću, deco, da vam dam par saveta o klikerima. Nikad ne skače sa punim džepovima klikera. Ja, brate. Nikad ne tražiš sitniš u džepu punom klikera. I još jedan mali savjet. Nikad ne stavljaj klikere u šuplje džepove od pantalona. Inače, najveći problem sada, recimo, cijela ova moja generacija i verovatno novih generacija je da kada igrate klikere, imate problem sa terenom. Velika većina terena su potpuno neodgovarajući, recimo ovdje u osnovnoj školi. Zemlja je suviše tvrda, mnogo tvrđa nego što je bila kad smo mi igrali, a najveći broj onih pravih terena danas je zabetoniran. Tako da čini mi se da je najbolje vreme, a to i odgovara godinama, da se pravi mala subverzija. Ja sam uživao u subverzijama u detinjstvu i da probate uvek da se suočite sa tom nemogućnošću da vam eto čak ni sam život ne dozvoljava da se nečim bavite. Prema tome, kopajte rupe u betonu, minirajte, radite šta znate, ali igrajte klikere da bi bili klikeraši.
jedan klikeraški pozdrav. Zdravo! Igramo novu partiju. Ko je igrao?